Jedna od najmodernijih svetskih kompanija za proizvodnju električnih motora, japanski Nidek, otvorila je fabriku u Novom Sadu. Svetski gigant je strateški opredeljen za ulaganje u Srbiju, a otvaranje fabrike u Novom Sadu prvi je korak ka uspostavljanju Evropskog industrijskog parka Nidek. O tome ovoga jutra razgovaramo sa gradonačelnikom Novog Sada, Milanom Đurićem. Dobro jutro, gradonačelniče, i hvala vam što ste moji gost. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Evo, samo na početku odmah da čujemo kakva su vaša osjećanja i impresije? Jeste li ponosni na ovako veliki, da kažem, događaj? Ako zanemarimo poslednju deceniju, u Novom Sadu 40 godina nisu otvarane fabrike. Aktuelna vlast ne samo da je nadoknadila taj zaostatak, nego se nestaje sa otvaranjem fabrika. Šta kažu Novosađani? Pa juče veliki dan za Novi Sad. Nova fabrika. Mislim da svi moramo biti radosni kako u Novom Sadu, tako i u našoj državi. Predsednik je bio na otvaranju, onda je jasno i koliko je važna fabrika za državu. Japanska kompanija Nidek je otvorila drugu fabriku u Novom Sadu juče. Ona zapošljava oko 52 ljudi, a plan je da ukupno sa prvom i drugom fabrikom zaposle još 1000 ljudi. I to je neka sredina njihovog biznis plana, nastavljaju dalje, tako da treba očekivati, kažem, u jednoj bliskoj budućnosti otvaranje još fabrika od strane Nideka, ali da bi došli do toga, kao što ste rekli, od 2012. je bio mukotrpan rad. Došao i Continental, BMTS, Lear, Aptiv, Berika, Leboj, pa i Nidek, koga smo spomenuli. Da bi stigle sve te fabrike, bilo potrebno da se stvori i klima, kako politička, tako i ekonomska u državi, pa i u gradu, i to je sve produkt jednog napornog rada, ali stvarno juče bio jedan lep događaj u Novom Sadu. A poslednjih nedelja u javnosti se stalno diskutuje o tome ko su graditelji, a ko rušitelji. Možete li nam to objasniti na primjeru Novog Sada? Koliko se Novi Sad promenio u poslednjih 10 godina? Kako vama sada izgleda? Pa promenio se puno. Promenio se na bolje. Možemo uzeti primjer da imamo oko 43.000 više zaposlenih u odnosu na 2012. godinu. I možemo kažem da je prosečna zarada sa 418 eura. Prosečna zarada sada je skočila na 877 u decembru prošle godine. Čekamo prosečnu zaradu u ovoj godini da nam se dostavi usled povećanja u javnom sektoru, u vojsci, u policiji. Plata, minimalne zarade takođe, tako da očekujem da će ona biti oko 950 eura i ono što smo zacrtali da 2025. u Novom Sadu bude 1300 eura prosečna zarada. Novi Sad se promenio, imamo 5 novih bulevara, gradimo 2 nova mosta, pešačko-biciklistički most je pri kraju da počnemo da gradimo što se tiče projektno-tehničke dokumentacije, nakon toga da možemo da zatvorimo podgrađe Petoradina, da grad dobije novu pešačku zonu, da se taj most spoji sa Petoradinskom tvrđavom, jednim lepim pogledom na grad. Radimo Almaški kraj, onako impozantan projekat, mislim, koji će biti na ponos svih građana i to će biti nova turistička destinacija u Novom Sadu. Tako da to su stvari koje u Novi Sad, kažem, su došle od 2012. godine, mukotrpno se radilo, ali mislim da je stvarno ide grad Novi Sad dobrim putem. Pričali smo jedno vreme o procentu nezaposlenosti u celoj zemlji, pa i u Novom Sadu. Kakva je situacija sada? Jer bila je, kada je juče predsednik bio u fabrici, on je pričao sa mnogim radnicima, nekoliko njih čak je došlo iz Kragujevca. Meni se čini da možda i nemate dovoljno radnika. Hoće li biti dovoljno radnika ili ćete zapošljavati ljude iz cijele Srbije, možda čak i... Jeste, slatka muka i dobro ste me setili da jeste tako. Predsednik je rekao juče lepo i divno stvar na sastanku užem koji smo imali pre obilaska fabrike. Direktor kompanije Nidek za Novi Sad je rekao da je on došao iz Italije. Inače, rodom iz Kragujevca, vratio se iz Italije u Srbiju, u Novi Sad. Također su još dvojica zaposleni došli iz Italije u Novi Sad, u Srbiju. Što znači da ljudi naši se vraćaju, naše znanje, naše pamet se vraćaju. Mi kao grad imamo univerzitet jak, imamo fakultet tehničkih nauka, naučno-tehnološki park, ali ono što je važno da istaknemo jeste ta nezaposlenost. Od 2012. godine, kad je bilo 19% nezaposlenih u Novom Sadu, danas je to na 6,1%.
i mislim da, kažem, to je stvarno veliki uspeh koji smo ostvarili u odnosu na 2012. godinu. Sutra je otvaranje Međunarodnog poljoprivrednog sajma koji je u znaku dva velika jubileja. Kakvi su planovi za budućnost u drugom veku postojanja? Jeste, za nas je sajam od izuzetne važnosti. Sutra je, odnosno ova godina, obeležavanje 100 godina postojanja Novosadskog sajma, a sutra se otvara 90. međunarodni sajam poljoprivrede koji se organizuje u Novom Sadu. To je tradicionalni sajam. Sajam je brend grada Novog Sada, ja bih rekao i brend i države i ambasador Novog Sada na neki način. To su neki 7 dana kada je stvarno grad pun privrednika, poljoprivrednika, mali preduzetnika koji učestvuju na sajmu. Zemlja partner je Italija ove godine, prošle godine je bila Mađarska. Biće preko 1100 izlagača iz 26 zemalja i onda to, kao što ste postavili pitanje, očekuje nas dalje kuda sajam. Mislim da trebamo da pomognemo rukovodstvu sajma da obnove hale, da modernizuju te hale, sajmske manifestacije, da prate u svetu, u Evropi, kojim putem se menjaju, da uvedemo neke nove sajmove koje do sada ne postoje na našem sajmu. I to su neke slatke muke koje nas očekuju na sajmu. Ali kažem, ovo je izuzetno veliki jubilej da nešto traje 100 godina u našem gradu. Ono što je također bitno da pomenemo, to su slike koje smo mi videli juče, stigle su iz Novog Sada. Pogodilo je Novi Sad strašno nevreme. Vi ste bili na terenu. Kolika je šteta? Kako to sad izgleda sve? Što tiče Novog Sada, u sredu je pogodilo stvarno nezapamćeno nevreme za grad Novi Sad. Bukvalno elementarna nepogoda. Palo je 65 litara po metru kvadratnom kiše u odnosu na avgust prošle godine, kad smo stvarno imali velike poplave, kad je palo 40 litara po metru kvadratnom, tako da ni jedna kanalizaciona mreža ne može da to istrpi, da to uspe da primi toliku količinu padavina. Meni je drago da stvarno smo se brzo mobilisali, odmah izašli na teren, sve javno komunalne službe grada Novog Sada, Republike, mislim Ministarstvo unutrašnjih poslova, policiju, žandameriju, vatrogasnu brigadu, tako mislim i na pokrajinske institucije koje su nam pomogle i takođe i privatne kompanije koje su osetile svoju društvenu odgovornost da pomognu svome gradu u jednoj elementarnoj nepogodi koja nas je pogodila. I kažem, stvarno ovim putem bi svima njima se zahvalio. Jeste da im je poslalo, bar da im možemo na neki način da im kažemo veliko hvala za sve što su radili. Osposobili smo grad, tu nekde oko ponoć smo osposobili grad, ostala je još jedna ulica koju smo morali da očistimo, ali bilo puno mulja, zemlje, lišća, granja, tako da je ona krenula u jutarnjim časovima juče, sve je prohodno odmah bilo. Ko je bio najugroženiji? Za šta ste se možda najviše plašili kao gradonačelnik? Pa najviše smo plašili za naše građane, gde imali smo uvek se desi da su podrumi poplavljeni, uglavnom odmah smo angažovali brojeve telefona, smo u javnost pustili da mogu da se javljaju na telefone građani, da odmah mogu dežurne službe da izlaze na lice mesta, da ispumpaju tu vodu, da pomognu tim ljudima. Čak su eto i dve gospođe policije me pomogle i prodili se taj dan, stigle su što pre do Betanije, tako da imamo, kažem, i lep... Imate anegdote? Pa jeste, lepe stvari. Juče su sve ekipe takođe bile na terenu da saniramo još što treba. Sa sremske strane bile bujičnih voda koje su malo oštetile određene saobraćajnice. Sad je vraćeno sve u prvobitno stanje. Na nama ostaje danas da stvarno sednemo kao štab za vanredne situacije, da vidimo da li možemo i koliko možemo, sigurno se da moramo i možemo da uradimo još bolje u budućem periodu, šta nam je potrebno da nabavimo kako bi bolje delovali. Preventivno za početak, a onda kažem i na terenu ako se desi ovako nepogoda. Nadam se da neće desiti. Da, evo, svi se nadamo. Za kraj, samo bih hvala još da nam kažete, za danas su najavljeni protesti u Beogradu. Kako vi to komentarišete? Mislim da je stvarno stravično da neko tragedije dve koje su zadesile našu zemlju koristi u političke svrhe i to stvarno nije dobro i ne treba nam. Mislim da nije dobro i nadam se da će to prestati, da neće se koristiti u političke svrhe, jer stvarno tragedija da se protestuje, a taj dan u Beogradu, koliko se sećam, bila komemoracija bukvalno preko puta gde je održavan protest i
nije dobro ako se politizuju takve stvari, da neko proba, pokušava da nekim političkim putem i koristeći tragediju, ne znam, dođe sutra na vlast ili da proba da izvrši destabilizaciju vlasti.